Što je nerava, nego i tvrd. Ovo malo će biti zbog kiše. Lopta nešto, ne, ja sam vidio kad je Filip šutno, da je nešto, da je balava, što bi rekli. Centri. Opet, već odavde su ga pustili samog. Dobro. Ovo je naše klasično, ono moramo prvo primiti gol da bi igrali. Da bi igrali. Pa ne, ali nije mi pa jasno. Stoji i pušta. Da. Ne razumem. Ajmo Niko. Ajde, da odimo u knjižnicu. Ma ne, to je teško da prođe. I Pilja je izašao napred, ovaj iza leđe. Bravo!
čisti nego da bude moj. Leđa! Ej! Ode. Ode uvati je cele, svaka čast. Svaka čast. Daje, Pero! Ostavi odmah. Ne cvele na tu stranu. Joo! Druga! Bravo. Dok sredina ne radi, ovim dugačkim loptama se ne može ništa uraditi. Ne, pogotovo po ovom terenu. A nije mu vikao? Pa da, pa da, dobro, ne, nije video Božu. Zadnji gvezdnik.
Ja. Šta je povred? Nije. Ne, zakačio zemlju. Jeste, ma jeste, da, zakači kopačku. Vlaktište je. Zakači, zakači. Čega Nerava natopljeno pun. Malo kiše, ne znam se koliko. Da. Preko 70 litra. Može, bare. Jeli, bare. Se tu loptu da vrati ili da da levo desno drip. Što da izgubi tu? Ovdje išao na, išao na faul. Bravo je, bravo je. Da, bravo za borbu. Da, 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 gledao sam i ja to, ali isti djavo je. Če, znaš koliko? Pa jedno, dva metra više. Pa, da. Nešto, ovdje je dobro ako... Nije smjela, znaš, penal, ne vredi.
Znaš, ovaj se Samba trka, već je vi ga da ga samo malo pipne. Sad može da ide kući, on je odradio svoj. Ma, jeste. Odbrani tri, ja dobije pet. Pa dobro, govorimo o odbrani, ne govorim ja o njemu. Džaba može, golman brani šta hoće. Evo ga go. Malo falilo, moguće reći. Korektno. Ajde, moj sad. Evo ga, ode od njega. Ode od njega. Malo samo da je bila. Malo samo da je bila. Da ide unutra, ne. No!
Bravo, bravo. Pilja ispada, mnogo izlazi, napolje ispada stalno. Šta ti ćeš? Dobre. To je lakat. Bravo. Bravo. Ujebote, bog te. Ajde, brate. Da. Kako je ono budala je? Ja ne mogu da shvatim.
Znači, bolje primiš gol, pa bolje primiš gol, jebate, nego da, da, mislim, jebate, primi gol, pa juri gol, jebate, a ne, igraš celu utakmicu 10 igrača, jebate. Ajde, Buljo, i kako stade u blatu onom, jebate. Pa ne, znači kako je stalo u blatu, nije uopšte odskočila kako treba, nego... Filipe, ne čuvaj sudiju, nego igrača. Ko zna šta on gleda? Ne znam ja. Idi, Piljo, idi, Piljo, idi. Bravo, bravo, Piljo, bravo. Daj prvu. Uf, bro. Samo da išu, da nije išla po sredini gola, nego u ugao, bilo bi dobro. Ekstra. Odlično, odlično. Ko je, čiji je on igrač? Pogledaj. Ti se što je stao? Ovo je mali 11. Šta? Ovo je 11. Da. Dobri, svi su brzi. Napred. Tu je, evo te, gde ga pogodi u priču. Dobro da nije uzo lopu. Da. Bliže, bliže. Ajde, daj sad! Gojni! Diži sad!
sreća. Sreća. Na šta je ovo, da ga pita. Ovdje je bilo 10 minuta u piču. Lepi sine na ljub. Zadrži tu loptu i evo ga, Bog. To se nisi zagradio. Pa ne, kako je prišao u start, nije ni čudo. Pa nikoga nema u tom. Indijanci.
to Filipe, ta lopta ne može proći. Ćeš. Što on nije šutiran. Definitivno, kao da su drugi. Znači svako ispucavanje nam bilo pogrešno. Aj, sad Vujic je tako... Dobro.
dvojice, znači, ako iz Jure brže se. Ajde Galiću, ajde Galiću. Evo, joo! Rekao ajde Galiću. Ko će? Nije, ne, nije se tato da će da promaši. Pa 41. minut. 41. minut. 4 minuta. 18 i 24. 41. je. 42. Pa dobro, 42. 41.30. Bravo, bravo Piljo, bravo Piljo! Sad ono, klasika, zadnji minut gol. Već isteklo 45. Je. Bravo, Cvele.
Bravo, Stefane, bravo, Stefane. Sudija 46. minut, Bog te video. Svira i više kraj. 23, 7. Pa 46, 10. 46, 10, da, da, 47 je toko. Razvod, dva minuta.